postoje umetnici koji se bave muzikom i postoje muzičari koji se bave umetnošću. Suba je očigledno bio jedan od takvih. On je uvek bio ispred. Tako da treba prihvatiti to, i mnogi umetnici, puna ih istorija, su postali poznati mnogo, mnogo kasnije. Kakva bi ja bila pjevačica da je Suba ostao živ? Prerano je završio, da, i ko zna šta bismo mi mogli sve da očekujemo od jednog takvog čoveka koji je posjedao tu vrstu kapaciteta, da je mogao da se igra na najlepši način sa onim svim stvarima koje mi svi beskrajno volimo, a to je muzika. Krajem ožujka održan je u Beogradu Kontakt festival i konferencija. Na ovogodišnjem izdanju tog glazbenog događaja u fokusu je bilo prisjećanje na Mitra Subotića Subu. Ovaj producentski velikan, poznat po radu na albumima EKV-a i Haustora, kao i albumima brazilske glazbe, ponovno izaziva interes javnosti, posebno nakon reizdanja albuma Angel's Breath s Milanom Mladenovićem. Suba jeste i poznato je da je otišao zašto ga je poneo i posao i veza i ideje o nekom projektu. I sam je rekao da se pronašao u Sao Paulo i čak je rekao, citiram, kao mislim da postajem Brazilac. To je negde njemu leglo. Neću zvučati prepotentno kad kažem da sam potpuno istu stvar osetio i da je za mene jedan nivo dostignuća bio kada sam mogao sebi, shvatajući okolnosti, kažem da sam njujorker. Da to je bilo potrebno 10 plus ne znam koliko godina, ali taj osjećaj mi je sada jasniji kad me pitaš za Subu. On je negde sebe pronašao u Brazilu i u Sao Paulo, bio u Riju i nije mu se dopalo. I onda je rekao i majci, pisao u pismu, rekao ja sam sebe pronašao u Sao Paulo. 2006. godina kada je Bebel Gilberto nastupala u Beogradu, sedme, da, u Domu sindikata, sada se to zove već nekako, jel? I onda je ona negde u prvom delu koncerta izrazila pozdrav i zahvalnost gospođi Subotić, jel da, na njenom prisustvu i izrazila zaista pravu počast njenom prvom producentu, njenog prvog albuma Tanto Tiempo. To nije bio samo izraz kurtoazije prema vama koji ste bili prisutni tada tamo, već i iskren izraz zahvalnosti za ono što je Suba uradio za nju, a uradio je jednu veličanstvenu stvar. Spojio je jedan muzički idiom koji je u Brazilu postojao već pola veka, spojio ga sa elektronikom, sa modernim izrazom. I taj album stoji kao jedan kamen temeljac upravo takvog izraza. Ne samo što je najkomercijalniji u njenom opusu, nego stoji kao jedan od albuma koji je označio novu epohu za brazilsku muziku i za svetsku muziku. Da je uradio samo to, a nije uradio samo to, i svedočimo verovatno ovih dana svemu tome šta je on ostavio sve iza sebe, bilo bi sasvim dovoljno da ne ostane samo u fusnotama, nego da bude zabeležen kao jedan od vrlo važnih figura, ne samo u brazilskoj, nego i u svetskoj muzici. Album koji je zvanično objavljen pod imenom Rexclusive Disillusion do 87. godine u čuvenih 500 primeraka, se na nekim listama najboljih albuma svih vremena ex-Jugoslavije nalazi među prvih 30. Ako ne grešim, to je jedini jugoslovenski album Subin, što dovoljno govori. Ta ploča je incident, apsolutni. Dakle, zaista, mimo ozbiljnih diskografskih kuća je prošla, ljudi to, čini mi se, da su relativno slabo primetili, a pogotovo sa tim eksperimentalnim momentom koji de facto u diskografiji tih 80. godina nema previše takvih izdanja. Nemam mnogo da dodam, to je sjajna ploča koja je izašla u veoma malom tiražu, zato što su bile takve prilike i nije ni prva ni poslednja sjajna ploča koja je imala takvu sudbinu. I dobro je da se pojavila u 500 primeraka. Istu sudbinu je imao i jedini album Last Rade.
jel? Isto, 500 primeraka u gradu koji nema diskografsku kuću. Novi Sad je delovao kao da nije daleko bio ni od čega, naprotiv, čak je bio mnogo ispred po mnogim stvarima, pogotovo u nekoj tamnijoj strani muzike. Mi nismo mnogo marili za razdeljak te ljubimi, te stvari, nego smo više volili onaj tamni deo koji je došao iz Londona ka nama. A puno nam je pomoglo to što smo mi kao klinci počeli da radimo sa nekim toliko mračnim kao što je Slobodan Tišma. A u istom tom košu svega se naravno i zadesio Suba, koji je jedno vreme eksperimentisao sa jazz rockom. I to mu nije, ne znam kako išlo, mogao, ali to iziskivalo nešto sasvim drugo. Prvo iziskivalo neku vrstu višeg umeća na instrumentu, a njega to nije interesovalo, njega je suština interesovala. I dugo smo pričali o tim detaljima i onda je bio ljubomoran što ja imam Revox magnetofon, a on nema, pa sam se potrudio da to nabavimo. I onda je tu počelo da se dešava ono što je bitno, ti imaš slobodu da radiš. Sada smo čitali kako Emerson, Lake i Palmer ima 150 ljudi u ekipi, hvala, i opremu vrednu 17 trilijona biliona zlata. Ne znam, mi smo imali synthesizer, još ali ima, evo tu je negde ovaj, gde ovaj kap, pogledaj ga, molim te, daj dohvati ga, molim te. A ovo smo imali mi. Ovo je bilo, ima čak tri dugmeta i da se. Ali suština od ovoga napraviti svetsko ime je još veća stvar. Pogledaj, molim te. Kada samo fali, ovdje imaš melodiju. To je bio model. Trik je u tome da je Suba pre svega, kao muzičar, kao i mnogi od nas, imao zarazu slušanja muzike, od toga je sve počelo. To će se svi složiti ovdje. Mi smo svi aktivno slušali muziku i to je bilo kao neko religijsko putešestvije koje nisi mogao ni hteo da izbegneš. Nije puno ni priča bilo, mi smo dolazili sedam i onda ceo dan slušaš muziku. Kad se doselio u Sao Paulo, zvao nas je svaki mjesec telefonom i rekao, da ne bi zaboravili, kada vidimo pun mjesec će nas posjetiti da ili ja zovem vas ili vi mene. I to je bila tradicija. Svakog punog mjeseca mi smo čevrljali i pričali kao da je tu i nadali se tom susretu. To je nešto što sam ja htjela da dam. Da li je Suba dovoljno prihvaćen, nego da li je dovoljno prisutan kod nas? Pa nije. Nije. Da li će biti prisutan? Ja sam ubeđen da hoće. Pre jedno 4-5 godina sam bio u Nemačkoj na nekom skupu ljudi koji se bave muzikom iz celog sveta. I tu je bila menadžerka, organizatorka festivala iz Brazila. I ja vi kažem, zanima me kako vama Rex Illusivi deluje. I ona me gleda tupo. Ja kažem, pa on je iz moje zemlje, mislim, Rex Illusivi, Sao Paulo i to. Ona kaže, nikad čula. Ja se setim i kažem, Suba. I ona odlepi potpuno, on je iz tvoje zemlje i to je nekako najdivnije priznanje bilo. Da neko ko je iz biznisa, kad sam kao ja spomenuo reč Suba, njoj su se samo oči otvorile. Ko sluša muziku latino, tu brazilsku, stari, ne latino, nego baš brazilijan, to je mnogo komplikovana svirka. Da. Mnogo zeznuta svirka. Jedinstven način pevanja. Oni pevaju ravno, oni pevaju potpuno drugačije nego svi ostali. Harmonije su potpuno njihove i ničije druge. I kada se neko, znači gringo paulista, što je u stvari Suba, toliko dobro snađe i toliko doprinese tom nasljeđu muzičkom kao što je brazilsko, pa on je pobedio. Ja bih vas podsjetio na definiciju uspeha. Zapravo postoje mnoge definicije uspeha i većina njih je pogrešna, ali postoje jedna ispravna. A to je da je uspeh progresivno ostvarivanje nekog vrednog cilja. I u tom smislu mi ovdje razgovaramo o izuzetno uspešnom čovjeku. Kada je, nažalost, preminuo,
ja stanujem na, stanovao sam na prvoj ulici i prvoj aveniji, put me uvek vodio pored jedne od najvećih prodavnica muzike, tada pod imenom Tower Records. To je red veličine 40 metara ugla prema Broadway i još 40 metara na Astor Place, ogromna prodavnica na tri nivoa i ogromni su izlozi, sve u Americi je veliko. I u svakom od tih velikih prozora je ogroman poster izdanja u R&B-u, rock'n'rollu i svaki drugi prozor je imao novu stvar. Da vam dočaram do koje mere u New York City u Suba ogroman i dan danas, ćerke mi javljaju, da je nakon njegovog odlaska i saznanja da ga ne više s nama, prvi i jedini put ikada u istoriji Tower Recordsa kompletna dužina i Broadwaya i Astor Place-a bila zalepljena samo i isključivo Sao Paulo Confessions. Do kraja.